smo Liverpool 2-0. Kaži mi, kakve utakmice, mislim, ne može da se poredi sa poslednje dve, pa čak i Napoli, ova prva nije, nema dodirnih tačaka. Pa mislim da smo odigrali dobro, da smo počeli utakmicu kako smo hteli, oni su imali 2-3 prilike koje oni nisu iskoristili tih prvih 20 minuta, što je nama bilo jako bitno da sačuvamo mrežu. Mi smo to uradili i posle toga smo krenuli igru i Milan je dao dva izuzetno lepa gola u 6-7 minuta, što nam mnogo pomoglo. Mislim, posle da smo odigrali fenomenalno, da smo se branili dobro i igrali sa loptom i bez lopte dobro, mislim da smo zaslužili ovo. I mislim opet da će se ovo zaboraviti i da gledamo sledeću utakmicu protiv Ranja u subotu. Kaži mi, je li viri Salah iz džepa ili gde? Ma ne viri niko, nije to sad. Lepo je to sad što kažete, viri ovo ono, kad smo primili pre dve sedmice, ne konkretno vi, nego svi ste govorili, nije Zvezda za ovo, je prevelik zalogaj za Zvezdu, Zvezda nije za Ligu šampiona, primili ovo, primili ono. Sad kad smo pobedili ovde 2-0, sad počinje opet ta priča, ovo, predobri ste ovo, mislim, Mi igramo naš futbal i trudimo se da igramo dobro. Danas smo izuzetno dobro igrali svi i mislim da smo se dobro branili. Ne viri niko iz džepa, mislim da mi trebamo još mnogo toga da radimo i da napredujemo da bi mogli ovako da igramo svaku utakmicu Ligi šampiona, da bi onda mogli igrači da nam vire iz džepa. Ali opet tvoje reči su da nije Zvezda, da je niko nakantava, ispostavili su se kao tačni. Molim? Tvoje reči da Zvezda nije u Ligi šampiona došla da je ikona kantava, ispostavili su pa, se tvoje kod reči kuće tačno? Kod kuće jest. Gostima, nažalost, primili smo dve utakmice, 10 golova, što ni malo nije lepo, ali ovde je teško svima da dođu i ja sam opet, što ste rekli, nismo mi samo džak da se puni. Ali, naravno, neko će reći primili ste 10 dve utakmice, ali evo ovde kući teško je da primimo gol i nadam se da tako ostane i u sledećoj utakmici što igramo ovde, što bi bilo nama vrlo, vrlo bitno i drago. Kada ste spremali utakmicu, da li ste razmišljali o pobedi? Pa uvek moraš da razmišljaš o pobedi i pozitivnom rezultatu i moraš da misliš dobro i eto, mi smo razmišljali tako i tako se je desilo. Jel misliš da su vas pocenili? Molim? Pa verujem. Mislim da možemo da odemo tamo da odigramo dobro i nadam se da hoćemo. Jesu vas pocenili, jel misliš da su vas pocenili? Mislim da jesu. Mislim da su nas pocenili, ali svaka greška ima svoju cenu. Možda objasniš tu magiju Marakane, da i nešto što nema. Mnogi misle... Teško je to objasniti. To, mislim, kao navijač, kao čovjek iz medija ili bilo ko kod stoji sa strane, mnogo je to drugačije nego kad si na terenu, kad to čuješ, kad to osjetiš posle duela, skoka, šuta. Mnogo je teško opisati to, ali je mnogo moćno i mnogo nam snage daje i stvarno je čast igrati pred ovakvom publikom i ovakvim stadionom. Da li su igrači Liverpoola sad svesni gde su došli, pošto su najavi pričali? Pa mislim da jesu i sve pre utakmice išli smo niz tuneli, pričao sam malo sa Milnerom i stvarno je rekao da je ovo fenomenalno, nisu ovo još doživeli i da je stvarno lepa atmosfera.